Портпаролка Руског министарства спољних послова Марија Захарова предложила је Немцима да замисле да је једна од суседних земаља Бул Терјер, кога хушкају на Немце, слично ономе како је Украјина за Русију постала непријатељска држава. Немачки председник Frank-Walter Steinmeier је предходно изјавио да је био спреман да са колегама из Пољске, Литваније, Летоније и Естоније оде у Кијев, али да су украјинске власти сматрале његово присуство непожељним. Међутим, украјински амбасадор у Немачкој Андреј Мељник је у изјави за немачку телевизију истакао да би украјинска влада радо прихватила посету немачког канцелара Олафа Шолца. Не свиђа вам се. Берлину је сада преостало само да замисли да су такви мељници са истом таквом идеологијом, али не под маском амбасадора, већ са ознаком Азов и автоматима 8 година тероризирали људе у Украјини са украјинским и руским пасошима и претили Русији. A šta da je takvo čudovište raslo pored Nemačke? Samo zato što je Washington želeo da od države pored Nemačke napravi borbenog bulterijera kojeg bi huškali na Nemce, napisala je Zaharova na svom Telegram nalogu. Prema njenim rečima, to se dogodilo jer je Berlin proterao ruske diplomate koji su bili usmereni na saradnju, a sa izbezumljenim od nacionalizma ukrajinskim ambasadorom vodi je epistolarnu polemiku. Zaharova je ovako prokomentarisala izjavu bivšeg ministra spoljnih poslova Nemačke Zigmara Gabriela, koji u svom članku za izdanje Spiegel optužio ukrajinskog ambasadora Andreja Mellnika da širi teorije zavere u cilju diskreditovanja nemačkog predsjednika Steinmeiera. On je nazvao nečuvenim odbijanje Kijeva da primi nemačkog predsjednika. Nemački ministar spoljnih poslova Annalena Baerbock prethodno je objavila na Twitteru da je Nemačka proglasila značajan broj saradnika Ruske ambasade nepoželjnima. Zaharova je odgovorila da će Rusija odgovoriti i na ovaj zlobni čin nemačke političke mašinerije.